Pričat ćemo o svemu, ali ćemo krenuti od ovoga što se dešava i svakog jutra kada ustanemo imamo neke nove informacije. Ova informacija od sinoć, ruske snage su ušle u Herson. Vojni konvoj, dug 64 kilometra sa više stotina tenkova, blindiranih i logističkih vozila sa raketnom artiljerijom se približava Kijevu. I više od 660.000 Ukrajinaca je do sada napustilo zemlju. To je bilo do sinoća, od jutra ćemo imati sigurno neke nove informacije. Evropski parlament je usvojio rezoluciju kojom osuđuje invaziju na Ukrajinu. Imamo i mi packe, dobili smo zbog odnosa sa Rusijom. Danas se nastavljaju pregovori Moskve i Kijeva i vidjet ćemo šta će taj drugi dan pregovora doneti. Šta mislite, je li ide Putin na sve ili ništa? To nam je ostalo samo da mi nekako pričamo, razmišljamo i da molimo Boga da nije tako. Dragan Vujičić, novinar Večernjih novosti, je moj gost, i Zoran Ostojić, glavni urednik portala Naši u svetu. Sa njima ćemo pričati o aktualnoj situaciji. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Teške teme, da. Kako si? Ali kada se priča o teškim temama, lako je sa strane razmišljati šta bi to donalo boljitak. Da se dogovore, pruže ruke jedni drugima i kažu pogrešili smo. Ali to se neće desiti. Šta znači za svet? Ne moramo, nije do kraja tačno. Znate, danas je predviđen i sastanak. Mislim, delegacije Medinskog i ovoga i čisto da se zna, ljudi, radi se o tom mirovnom planu i kraj svakog rata je mirovni proces. Svaki rat se završava mirovnim sporazumom. Je li da Putina sve ili ništa? Šta znači za svet danas Putinovo sve ili ništa? Pa znate šta, Putinovo sve ili ništa danas znači za svet, to je onaj dokument koji je javne prirode, to je dokument koji je bio upućen i NATO i Vašingtonu. Znate, ima je 8, odnosno 9 stranica i tu su ruski zahtevi se nisu pomerili tu za Jotu. Znači, oni podrazumevaju, dakle, vojnu neutralnost Ukrajine, garantuje se i dalje teritorijalni integritet Ukrajine, traži se autonomija i jezik za ove. Dodato je možda u ovoj spisu, koliko ja vidim po stranoj štampi, također da bi Moldavija i Gruzija isto u budućnosti imale status, potvrđen status neutralnosti na nekoj novoj konferenciji. Također, Švedska i Finska ne bi trebale da uđu u NATO pakt, mada su oni, ne bi trebalo da postupi. Ja govorim ono što se piše, dakle, u tom slučaju, naravno, kao što vidite, Ukrajina bi sa svoje strane ušla u Evropsku uniju po ubrzanom Ne, oni traže, ali vidjet ćemo šta će da bude. Ja govorim o onome što se spekuliše, kako bi se moglo završiti. Svaki rat se završava mirovnim konferencijama i hoću da podsjetim da su, recimo, mirovni pregovori kod nas. Nama je počeo rat 24. marta, ne znam tamo, već 3. 4. 5. aprila, to bi morali pitati gospodina Jovanovića, kada su krenuli prve pripreme za pregovore. Dakle, tako da se ta neka platforma uspostavlja i ona ide, i kažemo, u onim naznakama šta bi moglo da znači. I to traje, i ti pregovori traju. Ali apropo ovog današnjeg sastanka, dakle, nastavak pregovora delegacije Rusije i Ukrajine je planiran za danas, to pišu svi svetski mediji, i prema informacijama TASA, pregovori bi trebalo da budu održani na teritoriji Belorusije. Međutim, iz kabineta turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana saopšteno je sinoć da je malo verovatno da će se ukrajinska i ruska delegacija sastati na pregovorima planiranim za danas. Kažu, najverovatnije se neće sastati u sredu. Moguće je da će to biti odloženo za nekoliko dana. Mi smo u kontaktu sa pregovaračkim timovima, to je rekao portparol turskog predsjednika za CNN, a sve to prenosi Reuters. Koju turska ulogu trenutno igra u ovom sukobu? Članica NATO-a, imala je dobre odnose sa Moskvom i sa Putinom i kontroliše, hajde da kažem, glavni morski put za ruske ratne brodove iz Crnog mora za Sredozemno more po rezoluciji i nekoj konvenciji iz Montreja iz 36. U vreme ratnih sukoba ima pravo da zatvori prolaz ratnim brodovima koji učestvuju u ratnom sukobu. Znači, bitna je Turska, na kraju krajeva druga vojska u NATO. Dobro, a je li vam jasan do kraja stav Turske u ovom sukobu?
uveli su sve sankcije i slede potpuno i Evropsku uniju, iako nisu članica, i sankcije NATO-a jesu članica, pa pokušavaju da posreduju. Objektivno mi je jasno. Nude se. Jel su uveli sve sankcije? Ne, nisu uveli sve sankcije. Zato i pitam da li je jasno. Jer mislim da opet postoje dve priče. Kao veliki geopolitički igrač, značajna zemlja, velika zemlja, ona ima veliki interes u Euroaziji i na prostorima, naravno, Rusije. To je tih pet zemalja, ne znam, Uzbekistan, Kazahstan i tako dalje. To je tih pet zemalja koji čini jednu neformalnu grupu, u stvari formalnu grupu, koja ima kao funkciju i na teritoriji. Ne, nisu uveli sve sankcije Rusije, međutim, to je prijateljska zemlja koja bi mogla biti prijateljska i za Rusiju i za Ukrajinu, tako da se uopšte ne bi iznenadio. Nisam se iznadio kada ste pročitali ovu vest koju ja nisam kad sam pošao, dakle, moguće da će sljedeći susret biti na teritoriji Turske, gde bi se moglo, pošto je Turska, pošto ima taj Bosforski more, ona je zainteresovan naravno i za Azovsko more i za Crno more, tako da je i logično da se uključi u ovaj proces, a naravno, to je druga armija NATO-a i tako da bi... Razumem, da, ali izvini. Logično je da oni budu nego Belorusija koja je učestvovala u agresiji. Logično je vest, da. Više nego Poljska. Znate, Poljska ima simbolički neki, ali ovo je logično da bude upitanje. Logično je nego Belorusija svakako. Šta je cilj? Evo vidim, u politici je to naslov. Cilj je da se zauzme glavni grad i da se postavi marionetska vlada, neki kvislički režim koji bi... Ko da postavi Rusi, da postave tu marionetsku vladu? Pa kako, ko drugi, ovi što su ušli u suverenu zemlju? Dobro, pitam. Zato budite precizni. Dobro, vrlo mi je ok pitanje. Pa šta znači, dobro, šta znači 64 dugačka kolona tenkova i to? Će to da uđe u Kijev? Dobro, ako ih puste. Pa sumnjam da će da uđe, što bi bilo laka meta. Pretpostavljam da će biti neka operacija slična operaciji 30. kadrovskog centra Vojske Jugoslavije, koji je u javnosti poznati kao Vojska Republike Srpske, kad je u pitanju Sarajevo, da će da opkole Kijev i da ga drže u blokadi dok se ne preda. Mislim da je ruski cilj prvo da zarobi ili da ubije Zelenskog i vladu, ili eventualno, mada tu ne bi postigli cilj ako ovi uspeju da pobegnu, jer bi to bila, to je legalna vlada. Znate, vi ne možete postaviti marionetsku vladu ako postoji legalna vlada, makar ona bila u inostranstvu, kao što je, na primjer, kraljevska vlada bila u Londonu 1941. Samo je vojska kapitulirala te 1941. Dakle, ali taj plan, pošto ne možete da držite pod okupacijom toliku zemlju, ona je veća od Francuske, ona je najveća zemlja, veća je od kontinentalnog dela Francuske, znači u Evropi i Ukrajina je najveća zemlja po površini, Rusija je najveća na svetu. Ne možete da držite toliku zemlju sa 150.000 vojnika u okupaciji. Ta vlada koju bi Putin postavio u Kijevu, ako kad ga zauzme, verujem da hoće, jer prosto ne mogu ovi da se odbrane. Stvarno misliš da hoće? Stvarno mislim da hoće, zato što ovaj rat može se završiti samo tamo odakle je počeo, u Moskvi. Kako možemo da očekujemo sad da će ukrajinska vojska koja se koncentrisala u gradove, jer nema nikakve šanse na otvorenom prostoru, to im je jasna taktika, na kraju kraja tu taktiku su primjenjivali protiv nacističke Nemačke. A dobro, ali šta će Amerika... Ne zaboravimo, ta Ukrajina je imala 8 miliona žrtava u Drugom svjetskom ratu i vodila je partizanski rat protiv nacističke Nemačke, tako da je ta taktika primjenjena. Ta vojska se nekada povuče, ruska vojska, a morat će da se povuče, jer je to mnogo skupo. Dobro. Sa ovim sankcijama to će biti neizdrživo. Ta marionetska vlada koju Putin postavi, pašće koliko je, kao što je pala afganistanska vlada tom brzinom kad se povukla američka vojska i... Pa da, i Biden to kaže juče u govoru, a čak i da ostvari Rusija kratkoročne svoje ciljeve, tako je, dugoročno će biti velike posledice i neće moći to... ekonomski i finansijski da izdrži. Ali šta je Evropa pokazala? Ovo su stvarno sankcije brutalne. A šta je Evropa pokazala? Dakle, prvi put u istoriji od njenog nastanka praktično pomaže, učestvuje i ratuje na neki način, šalje novac, oružja, naoružanja, avione,
zemlji koja nije članica Evropske unije, unija koja je napravljena da bude faktor mira, stabilnosti. Sada, koju poruku šalje ovim? Poruku jedinstva. S kim? Sa nekim ko nije u okviru... Ne, poruku svog jedinstva. Znači, Putin je ujedinio Evropu, nema više disonantnih tonova. I Orban se priključio sankcijama i tako dalje. Pogledajte kartu, samo Srbija i Belorusija niti su osudile, niti su uvele sankcije. I ovo je tako ekstremna situacija da svet neće biti isti posle ovoga. Zato ne može se biti neutralno. Pa neutralna je Švajcarska, politički i vojno, pa je uvela sankcije. A mi nikad nismo proglasili političku neutralnost. Mi formalno hoćemo u Evropsku uniju, samo smo vojno neutralni. Ovde se ne radi o vojsci. Ovde se radi, niko od nas ne traži da šaljemo trupe ili, ne, ni oružje. Je li tako? Ali politički, mi suštinski kažemo, mi smo i politički neutralni, to znači nećemo u Evropsku uniju. Sve me podsjeća na onaj čuveni videoklip s početka rata u Jugoslaviji, kad neki regrut u Sloveniji leži tamo u maskiranoj uniformi, pa ga pita novinar, musliman je, negde iz okoline Tuzle, bio, poginuo je, nažalost, kasnije u nesreći saobraćajnoj. Kad ga pita šta radite, a on kaže, pa ovi kao hoće da se ocepe, a mi im kao ne damo. Otprilike, mi kao hoćemo u Evropsku uniju, a oni kao hoće da nas prime. Sada je trenutak odluke. Ja ne znam da li je bila ova generalna skupština i kako smo mi glasali, ali ako nismo podržali ovu rezoluciju, bojim se da će svi zaključiti da mi ne želimo u Evropsku uniju i iz toga izvući nekakve posledice koje po nas neće biti dobre. Ali na državnom rukovodstvu je svakako da to odluči. Dobro. Šta će da radi. Jer, s jedne strane, jeste, zavisni smo od energetike i tako dalje. I pro-putinovsko biračko telo je dominantno u Srbiji, ali to je dominantno voljom vlasti, a ne voljom Putina. Pogledajte samo naslovne strane i sve ove propagandne glupe floskule, zašto je... Koje recimo? Ovo kao fašisti, kao fašisti. Tamo su nacisti. Na čelu je Jevrejin, Zelenski, koji nikakve veze nema ni sa Majdanom, došao pobedio na izborima Porošenka pre 3 godine. Onda kao tamo je genocid. Pa mi nećemo da dozvolimo da se u Lugansku i Donjecku desi ono što se desilo u Srebrenici. Time Putin priznaje sudske odluke o genocidu u Srebrenici, ali nema to sad veze pričati ovim Putinovim pudlicama da je to tako, neće oni verovati. Šta ste da kažem, ako je to tako, pa onda kažu 7, tamo se sprovodi, to je najduži genocid, pošto 7 godina se sprovodi genocid, tamo ne bi trebalo da bude ni jednog Rusa, a bome imaju sad i priznate od Rusije države. Treće, taman su se spremali za Oluju, zato smo morali da uđemo. Za 7 godina Oluju nisu sproveli, a kad je Rusija nagomilila 100.000 vojnika na granici, onda su se setili, kao da su maloumni ti iz Ukrajine. Znači, sve su to jadne propagandne floskule koje se ovde ponavljaju, a koje su tako glupe da se vidi da je drugi cilj. Ono što kaže Putin. Tamo su narkomani i nacisti. E, sa narkomane i nacistima teško možeš da se dogovaraš o nekom miru. Tako da ja ne verujem da ti pregovori bilo šta mogu da donesu, osim možda nekog dogovora o razmeni zarobljenika i tako dalje, pošto ih ima očigledno i s jedne i s druge strane dosta. Predaja tela i tako. Apsolutno nisačem, ni sa jednom konstatacijom, ni sa jednom rečenicom. Pa s čim, ajde konkretno? Ako hoćete, apsolutno nisačem. Znači, mogo bih da krenem iz početka, hoćete krenuti od trezu kadrovskog puka ili od ovoga narativa koji je zapadni. Šta se događa u 30. kadrovskih puka? Znate, ovo je zaista, ratovi izazivaju analogije u poređenju, tako da je i ovaj rat u meni izazvan. Ja sam izveštavao iz rata i znam o čemu pričam. Dakle, recimo, ovo deljenje oružja civilima, znate, kad imate vojsku,
apsolutno je bilo isto u Sarajevu, tako su delili civilno vojsku. Ta civila u Sarajevu, ne samo u Sarajevu, u gradovima, u Tuzli i tako dalje. Kažete delili, ko je tad delio? Dela isti i danas i tad? Apsolutno isti. Apsolutno isti, dakle, tako da ste imali... Oni koji se brane. Da su izbacivali Srbe iz stanova, da su tako nalazine, pribacali ih sa terasa, da su išli sa srpskim oktavima. Znači, ako govorimo o ovim dobrovoljcima koji su otišli tamo, vidite koji su otišli iz Hrvatske, neću da aktivno, ali pogledajte odrede dobrovoljaca koji su i šta su, dakle, to su ti dobrovoljci. Ako govorite o sprženoj zemlji za koje Zoran kaže da ne postoji, ja sam slučajno bio od 1993. godine od početka strategije spržene zemlje, dakle, u Ravnim Kotarima, Medački džep. To su bile... Molim te, Zorane, pa ja... Zorane, pa ti... Pusti me da ispričam ovo što... Jesam ja pomenuo uopšte termin spržena zemlja. Ti si pričao svoju... Ti si nama prezentovao svoju proizvoljnu istinu. Nastavi, samo da pojasnim. Rekao sam... 64 kilometara, dugačka kolona, tenkova i vozila. Možete zamislite koliko je to. Jel to možda uđe u neki grad, makar bio grad od 3 miliona stanovnika? Gde? Po ulicama? Šta će da rade tamo? Zorane, mogu ti objasniti. Liči mi da se ide na opkoljavanje Kijeva. Ajde, mogu da nas te molim. Znači, svi ti, da vas podsjetim, da Republika Srpska Krajina imala garantovanu bezbednost strane Ujedinjenih nacija. To su svi ovi delovi koji su tamo bili pod zaštitom, to je spržena zemlja, tamo se niko nije vratio da živi potom. 95. godine napad, recimo, na Knin, počeo je u centru grada. To su i topnički dnevnici koji su nestali, nikad nisu nađeni, znate, tako da nisu mogli suđiti ovim generalima. Ako hoćete da sada da vučem paralelu ovdje... Dobro, neću da elaboriramo sve. Hoće da vam objasni kolonu do 64 km i više. Znate šta govore ta kolona? Dakle, da je ukrajinska vojska, da nema nikakvu vazdušnu voz da je zaustavi i da je Rusija ta koja je dominantna. I da je ne mogu ništa. A da će ući u Kijev, apsolutno, apsolutno gluposti da neko uđe... Je li to govori? Kolona duga 64 km, je li govori da je Rusija agresor? U vreme kada ste vi prethodno prekršili sve međunarodna prava i svaku međunarodnu mogućnost dogovora odbacili. Ukrajinci i Zapad. Nisu Ukrajinci to na svoju ruku. Kao što sam vam rekao, dogovore samo, znači, 6 dana pre agresije, 4. je počelo 20. dana, 20. novembra, Putin, Zelenski se vratio sa konferencijom, bezbednosne konferencije u Minhenu, rekavši da Ukrajina ponovo postaje atomska zemlja. Znate, pošto je bezbednost nedeljiva, kao kolektivna, kao takva, po aktima OEPS-a i aktima svih međunarodnih tela, dakle, vi ne možete bezbednost deliti tako što će biti na strani, da povećate bezbednost jedne zemlje na uštrb druge zemlje. Da li postoje R2P ili pravo na preventivni udar, kako su udali kod nas, ili pravo na preventivni udar kako je sahranjen Irak, ili pravo na preventivni udar kako je napadnuta Sirija, ili pravo, da li postoje? U međunarodu ne postoji. Da li je ovo što uradio Putin po međunarodnom pravu? Nije u međunarodnom pravu. A kada je ubijeno međunarodnom pravu? Znači, mi sad u ovom temi, kada govorimo o međunarodnom pravu, razumite da međunarodno pravo je ubijeno. Samo strategija, R2P, napadom na Srbiju, dakle, bez odluke Saveta bezbednosti, kao što nije bila odluka ni za Irak 2003. godine, kao što nije bila odluka za Libiju, kao što nije bila za Libiju, Libiju su konkretno vodili Francuzi. Ali tako ćemo, Vujo, da opravdavamo sve što se bude dešavalo u narednom periodu. Dakle, sve loše i sve što nije po međunarodnom pravu možemo da opravdavamo. Je li tako? Iz tog ugla. Po Bogu, ko je to rekao? Ko je to rekao? Ja sam počeo s tom pričom da se svaki rat završava mirovnom konferencijom. Mirovna konferencija mora da garantuje reinstalaciju međunarodnog prava. Između ostalog, ne samo bezbednost i obnovu. A je ovako da vas pitam. Je li dobro ovo što je uradio Putin za Rusiju? Naravno da je dobro. Za Rusiju? Naravno da je dobro. Pa šta je dobro dobio? Šta je dobro dobio? Da. Šta je dobro dobio? Znači, on je dobio dobro to što je odbacio neprijatelja od svoje zemlje. Dakle, ako pogledate bilo koju mapu Rusije, NATO, samo Amerika ima, recimo, 800 baza u 160 zemalja. Ako ih pogledate na bilo koje karte, svi su oko Rusije i Kine. Sve su. A ruske baze nemate ni jednu. I vam to nešto govori. Ako imate nuklearno oružje, recimo, na sat i po, recimo, od kopnenim putem do Minska ili, ne znam, 6 sati do Moskve, da li vam to nešto govori? Da li nešto govori da bi jedan Zelenski
glumac koji je došao iz, ne znam, Plesa miliona, ili jedan olupani bokser Kličko, ili jedan fašista Jaroš, ili jedan njihova oba dva predsjednika partija vladajući, to su oba, odbojci su nacisti, tako da ću ti oko nacizma još malo pričati u sastavu Ukrajinske rade, kakav je nacizma. Ajde, ponovi te. Nacisti! Izvoli, treba još nešto. Imaš, daje ti Jovana vreme da ponavljaš propagandne floskule Putinove. Ko je na vlasti u Ukrajini? Ja te ne prekidam, čekam samo svoje vreme. U redu. Na vlasti u Ukrajini su dve partije. Partija Sloboda, to je partija koja je osnovala, inače, Nacionalna garda, 60.000 ljudi. Nacionalna garda, znači, to nije ukrajinska vojska. Deo njih je iz ukrajinske vojske prešao tu. To je vojska koja se finansira iz taj departmenta od Obame. U sastavu drugog, desnog sektora, nalazi se Azov batalj. U sastavu MUPA. To je ta vojska koja je bila raspoređena oko ovaj, Luganska. Jovana, ekonomiši molim, sa vremenom. Dobro, ne, ali ja ti kažem... Lugansk, za koji ti kažeš da nema Rusa. Znaš, bilo ih je 3 miliona Lugansk i... Ja ću reći šta je ovdje kažeš. Dobro, i koliko ih je ostalo? Sad ih je ostalo oko 700.000. Dakle, kao što je... Prema čijim informacijama? I to je vrlo važno. Zvaničnim informacijama da ih ostalo 700.000, bilo je 3 miliona. Zvaničnim ruskim informacijama ili zvaničnim ukrajinskim? Ajde da koristimo Wikipediju. Možete da koristite koliko ih je bilo, a možete da koristite bilo koji drugi podatak koliko ih sada ima. Možete koristiti podatke UNHCR-a, mada su tih 700 posmatrača OEBS-a otišli. 700 posmatrača OEBS-a za prošlu godinu zabeležili su 5670 udara. Od toga je 80% provokacija išlo sa te strane, te dobre strane. Dakle, ne govorimo o sprženoj zemlji, ali tako, Zorane, nije bilo sprženoj zemlji. Ja ne znam, nisam pomenuo taj izraz i ne znam što to znači. Dakle, a ne znaš. Znači, kad neko nekom sluši zgradu, kada neko nekom sluši zgradu, kada neko nekom sluši centra, kada neko nekom sluši elektranu, kada neko nekom sluši vrtić i obdanište, tada ne može da se živi u toj zemlji, tada narod neće da živi, tada narod će da ode. I to je spaljena zemlja, ja mislim sam da. Dobro, šta je uradio Putin? Ujedinio je Zapad. Nije uspeo da podeli Evropu i Ameriku, jedinstveni su. Ojačao je NATO u zemljama koje su granične sa Ukrajinom i sa Rusijom, šalju vojsku, šalju oružje i kažu mu, ok, ne možemo da branimo Ukrajinu zato što nije članica NATO-a. Ako kreneš na Baltik ili na Poljsku, nažalost, po Moldavce nisu ni oni članica NATO-a, verovatno će ova agresija uspostaviti kopnenu vezu između Rusije i Moldavije, i Moldavije sljedeća. I nju neće da brani. Dobro, znači, slažeš se s ovom naslovnom stranom. Ali šta je uradio? Za sebe, šta je uradio? Dobio je sankcije koje, kad se uporede sa sankcijama prema Iranu, koji je također bio isključen iz Swifta, su neuporedivo gore. Zašto? Zato što Iranu nisu plenili imovinu po svetu niti devizne rezerve. Inače, svaka zemlja devizne rezerve drži tamo u drugoj zemlji i zašto dobija kamate za to. Sada će Rusiji pleniti to Putinovim oligarsima, što će da plene jahte i tako dalje. Što mislite, zašto se to radi? Zašto se blokiraju računi bankovi? Ne, zašto će se pleniti ruska imovina po svetu? Zašto? I te jahte. Ne samo zbog toga da gurnu oligarhije protiv Putina. Ne, nego zato što ovo što gledamo u Ukrajini, tu štetu, neko mora da plati. A čekajte, Čekajte, ko mislite da će da plati? Da će Zapad da daje posle pare da gradi ovo što su Rusi... To će Rusi platiti. Ali Zorane, objasni mi zašto neko u Poljskoj pleni imovinu ruskih državljana. Ne, pleni imovinu ruske države. Ma dobro, ali kad kažemo oligarh, taj čovjek je ruski državljanin, ima ruski pasoš. Zašto se njemu, s kojim pravom njemu, ako ima kuću u Nemačkoj, to Nemačka oduzima? Da bi se ta kuća posle prodala i od tih para rekonstruisala Ukrajina. Ma jasno je meni zašto će oni to da koristi. Kako mislite, ako napraviš štetu, da ćeš je platiti? Ma ja te pitam s kojim pravom? Pa nije napravio... Doneli su zakone odgovarajući. To je kao Milošević je ovde na vlasti, mi smo protiv Miloševića, je li tako? Da. Uvode se nama sankcije i sad vama uzimaju stan u... Nisu. Pa nisu nama to radili, ali s kojim pravom to sad rade? Nama, nisu nama, nego Milošević je ovoj pljačkaškoj nomenklaturi uveli su sankcije, ali tada, to je bilo pre 11. septembra, tada... Interesuje me kako objašnjavaš da je Milošević okej da se uzme nekome samo zato što je Rus, da mu se uzme stan, kuća negde u Evropi. Nije uopšte okej, ali nije niko odlučio da iz čista mira uzme
i plen i rusku imovinu i ruske devizne rezerve koje drže. Nego se prvo desila oružana agresija. Niko nije, pa je ovaj vodio Chelsea, kako se zove Abramović, tolike decenije. Pa ga niko nije dirao. Nemojte preskakati ono što je suština koja je promenilo pa, sve. Pa kakve veze Abramović ima sa Putinovom odlukom da krene u rat? Pa podržava ga, ima imovinu, njegova država je napravila štetu u drugoj državi, dobre. Ta šteta će morati da se, kako da kažem, neko će to morati da plati. Što bi plaćao mlekađije iz Danske ili poljoprivrednik iz Mađarske obnovu Ukrajine? Platit će onaj ko je štetu napravio. Dakle, uradio je Putin za svoju zemlju sljedeće. Ujedinio je NATO, ujedinio je Evropsku uniju, sebi je navukao sankcije koje će, kako da kažem, ruinirati rusku ekonomiju. Ove sankcije će trajati godinama, godinama dok je Putin na vlasti. Ako je to interes Rusije, onda, kako da kažem, on je super za Rusiju. Ali na kraju krajeva njegova vlast i ono što on radi, to je na kraju ipak odgovornost ruskog naroda, ali pošto tamo nema demokratskih država, izbora, ne možemo mi očekivati da će on izgubiti izbora. Od koga? Kad on odlučuje ko može da se kandiduje. Pa dakle, zato mislim da ne treba nažalost, da... Pa dobro, zato mislim kao, da narod ne treba da plati, ruski narod ne treba da plati. Nisu sad Rusi, treba da budu prognani. A ruski narod, običan narod, kasirka i samoposluge i vozač metrova u Moskvi nemaju kuće od nekoliko miliona u Londonu. Znači uzimaju se u stvari samo onima koji imaju veliki novac. Tako, i koji do koga možda dođeš, jel tako? Uzima se, vidim da u Poljskoj plene i neku zgradu ili ne znam šta, što je u vlasništvu ruske države, da li je taj neki kulturni centar, otko znam. Pa vidite što radi Mađarska i Rumunija, tamo ima NIS, ovaj naš Gazprom, ali izgleda da ima vlasništvo ovoga, hajde da kažem, srbijanskog, u tim plene to, nacionalizuju imovinu. Da smo, kako da kažem, ako se priključimo posle izbora normalnom demokratskom svetu, doći ćemo u priliku da možda i mi zaplenimo, odnosno da nacionalizujemo NIS i da ga posle prodamo po nekoj ozbiljnoj ceni na nekom tenderu, a ne ono što... Je to krađa od nekoga, kad kažeš nacionalizujemo? Nego što znači? Pa, dakle, ako je neko suvlasnik sa tobom u firmi, taj neko mora da želi da proda svoj deo. Jeste, jeste. Apsolutno, da. Da nema agresije na Ukrajinu, to bi bila krađa. Ovako će svet ići na to da obnovi Ukrajinu ruskim novcem, ili čim drugim novcem. A šta će se desiti s Putinom i šta će se desiti s Rusijom, to je njihova stvar. Na kraju krajeva, pošto tamo se ipak ne menja vlast na izborima, ja samo podsjećam na jednu paralelu. Kada je Trump izgubio izbore, pa dok nije Biden položio zakletvu, Trump je svašta radio po Americi, nije priznavao, tužio sudovima i tako dalje. I posle je izašlo na videlo da su neki generali američke vojske iz generalštaba seli, razgovarali i uplašili se da će on u tom interregnumu od 3 mjeseca možda narediti nuklearni udar, ne bi li ostao na vlasti. Pa su se dogovarali šta da rade u tom slučaju i kako da, uslovno rečeno, izminiraju tu odluku. Ja sam siguran da i u Rusiji postoje normalni oficiri, generali koji razmišljaju kao što su ti američki generali. Ako Putin, recimo, stavlja u... Jeste čuli tu izjavu? Zbog izjave, agresivnih izjava, pre svega ministarke spoljnih poslova Velike Britanije, on naređuje Šojgu da stavi nulto naoružanje stanje pripravnosti. Zbog izjave. Znači, i Šojgu, ako se sjećate, pogledao ga je prilično onako zabezeknuto. Pa dobro, ne možemo to dar. Dobro, dobro, ali ovo je sad špekulacija. Ja samo kažem, sankcije će oslabiti Rusiju. Razumem tezu, da, tvoju. A sad, kako da kažem, vi znate da tamo ima 25 miliona, recimo, muslimana u toj državi. I bili su separatistički pokreti. Šta će se desiti sa Rusijom kad bude slaba, to možemo samo da pretpostavljamo ili da špekulišemo. Ne bi, kako da kažem, bio.
Je li imamo pravo na... Gorane, znaš koliko si opasni stvar? Ja ne govorim o neistinama. Koliko si opasni stvar izgovorio? Jel sam rekao neku stvar? Neverovatno koliko si opasni stvar izgovorio o istinama, apsolutno. Znaš šta si ti upravo? Ajde, podsjeti me. Da je legitimno i legalno... Evo sad ću, dozvoli, moramo da ti kažem, ali moram da začutiš. Ne, ne, odvoji činjenice od mišljenja. Ne, činjenice, odvojiće činjenice. Da. Upravo u tvojom govoru smo čuli da je legitimno, da postoje neki legitimni, postoje neki zakoni, da je legalno otimati nečiju imovinu. Nečiju imovinu nema veze oligarhije, mi ih ne volimo, ali to nisu ljudi van zakona. Rekao sam da nije. Molim te. Sam rekao da je legalno. Molim te, Zorane, priča. Da postoji neki međunarodni zakon, nisam rekao koji je po kom zakonu, kad neka zemlja negde uđe, nekom drugom državljanima je nemoguće. Nisi svestan šta si još rekao. Dakle, da je legitimno ruske građane, prema ruskim građanima se ponašati, zato što je njihov neko ušao da prema ruskim građanima... Da, šta se dogodi sada? Sada se izbacuju ruski studenti s fakulteta, premlaćuju se Rusi po gradovima u zapadne Evrope. Znate kako se to zove? To se zvalo nekada ksenofobija. A znaš kako se zvalo nekada ovo što si ti pričao? Pa to su se zvali rasni zakoni i to je bilo 41. godine, u stvari ne, da, 39. kada su Jevrejima uzeli imovinu zbog rasnih zakona i zbog toga što su ovi bili remetilički faktor u državi. Znači, upravo si o tome rekao. Evo sad, upravo traje agresija na jednu državu čiji je predsjednik Jevrejim. Ja bih teo jednu po jednu stvar da račinimo. Ti si rekao da nikada nisam. Nemoj da stavljaš u kontekst koji nisam rekao. Zoran, rekao si da je legitimno uzeti nečiju imovinu negde i da je primeniti nek... Nije. Ne, ne, nisam rekao da je legitimno. Zoran, rekao si da postoji neki zakon, neki običaj... Jedna država je izvršila oružanu agresiju na drugu. Suočavamo se sa posljednicama tog čina. Onda bi njihovi studenti mogli da budu tučani, izbačani iz fakulteta i to je moralno potpuno opravdano. A što recimo Kinezi? To je moralno i zakonsko opravdano. Ko to priča? Ajde, pusti me da priča. A što pričaš? Jesam ja rekao da je moralno i ispravno tući studente? Nisi rekao da je moralno, ali da postoji nekakva kosmički zakon u tom. Objašnjavam gledaocima sa kakvim se sankcijama suočava da ja objašnjavam. Prvo si rekao da nikada nije uspostavljen ovakav stepen jedinstva u svetu. Jesi to rekao? Zapada, nisam rekao sveta. Dakle, da budemo jasni. Ljudi moji. Zapad... Pa zapada sam rekao. Nisam pominjao Indiju, Brazil. Znači, treba da samo na tom... Pominjao sam NATO i Evropsku uniju. Na srednjem kontinentu. Znači, od Rusije do Kina imate 3,5 milijarde ljudi gde ne postoje nikakve sankcije, odnosno to je 70% čovečanstva. Govorimo o Africi da niko nije nikakve sankcije uveo. Govorimo o Brazilu, govorimo o Meksiku. Znači, vi kad govorite o nekoj strašnoj opasnosti, ti si... O nekoj strašnoj opasnosti koji se nadvile na Rusiju i da će Rusija umreti. Apsolutno je van pameti. Dobra, misliš stvarno da će Indija, Afrika da se obazire na to što se dešava u Evropi? Jovana, u Generalnoj skupštini glasa 190. Ma ne, znam to, nego kad pričamo o ljudima, pričamo o građanima. To strašno biće. Vi ste proglašali juče izbacivanje Swifta Blitzkriegom koji je ne zna šta uradio Putinu. Nije mu uradio ništa. Isti dan, kada je napravljen taj Blitzkrieg, Nemci su rekli, ne znam, mi ćemo dalje uzimati gas. Ma ne, ne, naravno, Swift nema veze, samo je otežano plaćanje, ali će se plaćati. Nije uopšte to tema. Zato što nisu dali svim bankama, ostavili su neke banke kojima će plaćati gas. Da, ali napusti me da pričaš, šta mi sad objašnjavaš, ako ja samo pokušavam da ide tvoje neistine. Ali samo mi objasnite ovo, kineska ambasada u Vašingtonu upozorila je svoje državljane u Americi da obrate pažnju na ličnu bezbednost, ocenjujući da je bezbednost situacija u Americi zabrinjavajuća. Jel imate neke veze sa ostrakizmom i sa ksenofobijom? Evo, samo zato i čitam. U saopštenju na sajtu kineske ambasade navodi se da u Americi postoji velika mržnja prema Kini i da se mnogi Azijati suočavaju sa zlonamernim napadima, čime se, kako se dodaje, ozbiljno ugrožava bezbednost kineskih državljana. Među onima koji su ugroženi, istakla je ambasada, studente i zaposlene u instituciji. Zabranjena ruska salata. Pa to je u kojem našem filmu više od igra. Znate, kada dolaze u zatvor, kaže ruska salata, mogu bečke štanglice. Pa dobro, tamo ne rade restorani.
Ja govorim o više odigrao filmu, izvini, nisi... A, nisam, jer sam razumela, ne, ne, izvini, nisam, ja čitamo. Znate što se događa u gradima, recimo u Ukrajine, sada da je podeljeno oružje koje kakvim mološima, koji su između osnovu puštene iz zatvora. Mislite da, naravno, ajde što pljačkaju po Kijevu i tako dalje, to je manje više i po drugim gradima. Ulazi se u ruske stanove, izbacuju se odande, pljačka se ruska imovina, Rusi su stavljeni van zakona. Ova priča da će 60.000 tenkova ili koliko misliš ući u Ukrajinu, ući u Kijev, pa ko je lud da ulazi u Kijev, zašto bi ulazi? Zašto i šta bi tražio Kijev, gospodine? Pa čekaj, jesam rekao da će ući u Kijev? Zelenski nije u Kijevu, da vam pojasnim. Sam rekao da ne mogu da ući. Ako niste znali, Zelenski nije u Kijevu, Zelenski je napustio Kijev 24. godine zajedno sa šefom BND-a Nemačke. Ali ima, nisi neki opasan obaveštajac. Da, gde? To je bila agencijska vest. Zoran, agencijska vest u nedelju, ja sam radio... Ajde pričamo šta će biti s nama. Pa ne, ali samo ti pojasni vest, pošto nisi radio u nedelju, znači šef BND-a je evakuisan u isto vremenskom intervalu kada je Zelenski napustio Kijev. Slučajno, šta je tamo i bio na pecanju. Možemo da pričamo i šta će biti sve. Nemoj da strašiš narod. Dakle, ovo sada. Straši narod, onaj što kaže... Ne postoji ni jedan zakon, ni moralni, ni božiji, ni svjetski, da se mi plašimo šta će biti sve. Mi smo neutralna zemlja. Ne, mi smo vojno neutralna, politički nismo. Hoćemo u Evropsku uniju već 22 godine. Prema tome, a i kandidat smo za članstvo. Možda ti nisi za tu državnu politiku. Naravno da nisi za tu državnu politiku. Pa ko je za tu državnu politiku? Za državnu politiku? Da, ko je za tu državnu politiku? Pa ajde da... Pa to je 22 godine. Ja se nadam da ćemo napraviti referendum. Pa to je 22 godine. Svi loši momci su na toj strani. Znači, vidite, vi sad imate... Na kojoj strani? Na strani Evrope? Na strani Evrope, ja to zovem malo drugačije. Ali svi loši momci. Svi koji su bombardovali do sada. Svi koji su napravili 13 ratova u zadnjih 30 godina. Svi koji su ubijali civili. Pravda li to ubijali? Svi koji su vodili sankcije. Svi koji su izmišljali bolesti. Svi koji su... Ovo je sada. Vidite ovo što se događa sada. Ja to moram napraviti opet jednu analogiju. Evo, samo gledajte. Znači, ovo je sada, ko ne voli Putina i ko ne pljune po Putinu, to je sad test biološko-političke korektnosti. Znači, to je zaista test biološke pripadnosti. Kao što su bile vakcine. Znači, ko se nije vakcinio, staje krezub, ovo, ono, ko sad ne pljune Putina i ko ne osudi Rusiju i ko ne iznese gomilu laži na strani, oko Rusije i samog, pazite, ovo se predstavlja kao da odjednom došao rat. Otkud rat? Pa kad je bila kriza? Pa otkud tamo vojska? Ljudi, uzbiljite se, molim vas, govorim, ovo su ozbiljne stvari. Rat nije čista stvar. Rat je nemoguće dezifikovati. Šta treba Srbija da uradi? To što se zalažeš, da nastavi da gine. Da se nastavi da se gine. Ja se zalažem da nastavi. Ovo to, ovo, da će neki 70 aviona da pomognu nešto, da će neko da pomogne Ukrajincima kod nadmoćnih Rusa, da se... Pa nema šanse da im niko pomogne ljudi. Rekao sam, neće moći se odbrati. Nema šanse da im niko pomogne. Jedino rješenje su mirovni pregovori. Jedin ništa drugo nije rješenje. Znači, momentalno zaustavljanje rata. Kada nemaš argumente pored činjenica, možeš da ponavljaš to. Da su Rusi na kolenima, da ih je ubio Swift. Da su dojatori svi. Vrati se ti BND-u. Samo mi kaži, je se Zelenski javlja u stvari iz sedišta BND-a iz Nemačke. Nije on u Ukrajini. Ne znam da se javlja. U kako je situacija Srbija? I oni koji u Srbiji odlučuju, ne odlučujemo ja i Vujke. Dobro. Dakle, stvarno jeste pritisak na Srbiju da se opredeli onako kakva je zvanična politika. A to je strateški cilj Srbije, članstvo u Evropskoj uniji. To ponavlja Vučić, to ponavlja Ana Brnabić, to su ponavljali Tadić, Koštunica. Dobro, svi. Dobro, unazad 20 godina. Jeste. Znači, ako se ti ne pridružiš, ti onda hoće da kažeš, ja sam se šalio ili nisam za to. Ja sam ipak, kao i Belorusija, podržavamo Putina. Što je legitimna politika? Što je legitimna? To nije, kako ti kažem, ali sa posledicama koje slede. Autoputevi, fabrike, strani kapital, hoće li to dolaziti ili odlaziti? I sve se svodi na jednu stvar. Putinove pudlice kažu, nećemo mi da uvodimo sankcije Rusiji i da sečemo granu na kojoj sedimo, misleći na, pre svega, gas. Nismo mi jedini zavisni od ruskog gasa. Ali grana na kojoj sedimo je trgovinska razmjena sa Evropskom unijom od 2/3 ukupnog našeg broja, plus 15% sa regionom i to je 80-85%. To je mnogo deblja grana
i mnogo važnija grana za Srbiju nego što je ovo. Na kraju krajeva, ovo će dovesti do potpunog isključenja zavisnosti Evrope od ruskog gasa uz mnogo veće cene, nesumnjivo, ali bože moj, tako je u ratu. Dakle, ja mislim da je Vučić sa onim stavom koji ima neke manjkavosti, ali koji razumem, ajde da kažem, pred izbore dva meseca izaći, a biračko telo tvojom voljom je takvo kakvo je, nije realno. Međutim, ovo je situacija koja ne može da se sedi na dve stolice. Ne može se biti neutralna. Posebno za zemlju koja nije politički neutralna, nego samo vojno. Ako se Švajcarska opredelila, pa Srbija će morati. Možda je Vučić, možda će uspeti Vučić da se provuče do izbora. A možda se do tada i sve završi? Da se završi sve? Ne, sankcije protiv Putinovog režima trajaće ne godinama, nego decenijama. Samo da vas podsjetim, moramo gledati događaje u malo dužoj istorijskoj liniji. Vi sećate, stariji sećaju dogovora Hitlera i Staljina da se podeli Poljska i da se naprave interesne sfere u Evropi. Tada je sovjetska Staljinova Rusija okupirala tri nezavisne države Baltika. To je bilo 39. godine, odnosno 40. Od tada, pa sve do raspada Sovjetskog saveza 1991. mirnog razdruživanja, za razliku od jugoslovenskog, češki i sovjetski je bio miran, srećom. Zapad nije priznavao da Sovjetski savez ima 15 republika, nego samo 12. Znači, 50 godina Zapad nije priznao aneksiju Staljinovu u te tri Baltičke republike. Moramo gledati i ovo što se danas, zato kažem, neće svet biti posle ruske agresije isti. Isti, razumem, da. Gledat ćemo decenijama možda. Naša deca će biti svedoci posljedice ovoga što se sada dešava. Da. Pa, mogu? Može, ajde, u dve rečenice. Ja imam naravno drugačije mišljenje, apsolutno drugačije mišljenje od ovoj, ne samo mišljenje, imam i argumente koje govore ove. Dakle, ova akcija Rusije je bila šokantna zato što je Rusija praktično objavila rat Davos. To je taj konglomerat vlasti koji se nalazi u svim ovim zemljama i zato oni tako reaguju ko muva bez glave i zato oni još uvijek ne mogu da se snađu. Šta je u pitanju? Ovo će trajati decenijama. Ne, rat mora da se završi. Postoji jedna logika rata. Ne, rat mora da se završi. Postoji logika rata, postoji jedan mehanizam rata. Znate kako to? Mirovna konferencija, pa sredstva za... Pa ne znam, jedna strana ima ovo, jedna strana ima... Zato što sa ruske strane ovo nije rat, zato neće biti mirovne. Ovo je specijalna operacija. Nemoj da tumačiš Putina. Putin je rekao šta je teo da kaže kada je krenuo. Molim te, u tri tačke, nemoj da ja ponavljam, nisam Putina popalo. Zato što počinje istraga u međunarodnom krivičnom sudu. Pa daj, molim te, pusti me međunarodnog suda krivičnog, daj, pusti me, daj. Jovana, kao argument, koliko možda traje? Koliko su američke trupe bile? Ajde, mogu da pričam, to pričaj ti da neko će, da će Putin međunarodni sud. Majke ti. Koliko su bile u Afganistanu američke trupe? 20 godina. Znači, moramo malo istorijski da razmišljamo. Ajde ovako. O tome hoću ti kažem. Baš o tome što si od 20 godina tako dalje. Znači, rat ima svoju logiku, on se završava mirovnom konferencijom. Države dobijaju to što dobijaju i šta se događa dalje? Dalje se događa, naravno, prave se obnova te zemlje i u obnovi te zemlje, naravno, učestvuju zemlje. Sve to vreme su sankcije Rusiji na snazi. Zašto bi bila sankcija Rusija ako Rusija potpiše mirovni sporazum? Ja uopšte ne mogu da vidim zašto ti misliš da bi Rusija prihvatila neko mirovno rešenje, a ostavila sankcije. Ne razumem logiku, ali dobro, možda negde ima kod taj. Zato što će oni postaviti marionetski režim i držati pod okupacijom. Kada se krene u ovu obnovu devastirane zemlje, daj Bože da pogine malo ljudi. Znači, onda se pojavljaju ko? Onda se pojavljaju ljudi koji obnavljaju zemlju. Rusija ima obavezu, sigurno da obnovi taj svoj deo, tih 8% teritorije, Luganski, Donetski, već su onim proračunom, čito sam miče koji... A je li Kijev u tim oblasti? Čekaj, je li Kijev u tim oblasti? 1,5 trilijona. Znači, Amerikanci će, naravno, pošto će biti međunarodna konferencija kao i svugde, pojavi se mnogi donatori iz celog sveta i, znate ko će dobiti da obnavlja Ukrajinu? Ko? Pa neke zemlje su obnavljali tako Irak, pa su obnavljali Afganistan. Možete pretpostaviti koje su te zemlje, možete pretpostaviti ko je zaradio toga. Možete da pretpostavite šta se tu sve događa. Dakle,
u mirovnim pregovorima, u ishodu mirovnog pregovora, neko to mora da potpiše kao političku odluku. Naravno, neće složiti da se mora da ostati neutralna i bezbedna, ali ove zemlje okolo, kao što su Rumunija, ne znam, Bugarska i tako dalje, one će morati, Nemci su već rekli, pošto Trumpu nisu dali 2% za naoružanje, sad će morati da i više od toga. Tako da će dobiti... Ma možemo, da. Jedna vojno-industrijski kompleks, koji najveći na svetu, dobit će opet najveći deo kolača. Svako zalaganje na rat nastavi da traje, znači samo ubacujemo novac tim ljudima. Inače, da Rusiji potpišu, najveća nuklearna sila da potpiše mirovni sporazum, a da pritom ne obezbedi svoj interes, to je sudo. A ti što govoriš o međunarodnom sudu, to je... Nemoj da pričaš o pravi. Dva suda u Hagu, jedan je Međunarodni sud pravde, Ukrajina je već tužila Rusiju i on će sigurno doneti odluku da je to oružana agresija. Dobro, vidjet ćemo da stiže tek tužbu. Ima i krivični. To ćemo vidjeti, da li je ovo rat protiv mira i tako dalje. Ono što možda daje tračak nade, možda, za nekakvu budućnost, to je što je Amerika već 2 mjeseca pričala doći će do invazije. Svi su pričali majok. Rusi su pričali majok, ma lažete, pa to je spinovanje i tako dalje. Na kraju se to desilo. Šta to kaže? To kaže da izgleda da imaju dobre informacije. Ne, zašto to kaže? Amerika, znači imate hiljade radova od 2000. godine koji kažu američkih autora. Znači bili su pravi. Da će doći do rata ukoliko se NATO proširi, da Ukrajina stavi nož pod grlo. Hiljade svi, znači od levog spektra analitičara američkih do desna, svi su znali da će doći. Sem što je sada to izgledanje otkud rata. Ja sam rekao, neće to doći dok traje olimpijada. Da se brat sine naljuti. I eto, čim je završena. Baš u ovoj misli sam bio sa apostolskim, kladili smo se u kilo bureka. On je isto kao pričao, kao i ovi iz Putnika, ma kakvi, pa debi Rusija to uradila, Putin je mirotvorac i tako da nije valjda lud da uđe u Ukrajinu. Desilo se to što se desilo. Dužan mi je kilo bureka, pošto sam im rekao, to će se desiti kad se završi olimpijada, što ne verujete Amerikancima. Pa i Zelenski je bio skeptičan. Pa kaže, mi nemamo takve informacije. Pa dobro, vi nemate, ovi imaju. Tako da tu možda... Evo, oni imaju, pošto imaju cela njihova vojna geopolitika, piše o tome da će se dogoditi. Tako baš mi čudno. Pa zašto ste onda vi govorili da neće? Pa zato što je mogu da ne bude rata, da je odgovoreno. Na pregovore pre toga ne bi bilo rata. Da ne bi bilo rata, da je Ukrajina pristala da ne uđe u NATO, da nije tražila da uđe u NATO, rata ne bi bilo. Zato smo verovali. Nego ono što ne uspokojava. Sad se pojavila vest juče ruske ambasade u Sarajevu. Videla sam, dobro. Jesi videla vest? Vest kaže da su se čuli Lavrov i Dodik. I da ga je Lavrov podsjetio na dogovor s Putinom iz decembra prošle godine. Dodikov. Moji izvori iz Banja Luke kažu da se i Dodik iznenadio kad je pročitao da se čuo sa Lavrovim. To pod jedan. Pod dva. Šta je mogo da se dogovori s Putinom Dodik u decembru? Pa šta je mogo? Da proglasi Narodnu republiku, Republiku Srpsku, i da ga Rusija prizna. Ako Rusija hoće da napravi problem zapadu, na nekom drugom mestu. Ide dole, još. Pa ide ovde kod nas. A to? Pa ga prizna Rusija. Pa eto ti nekog belaja. Pa znam, ali mora... Dobro, da bi to Dodik... 28. sad bilo, to je praktično bilo pred 3 dana, to je bio 30 godina od proglašenja Ustava Republike Srpske, 3 decenije, pa se možda čuli da razmene čestitke. Da nije možda to u pitanju. Ne, ne, ali piše ovde da podsjeća na dogovor iz decembra. U saopštenju. O tome priča. A znate o čemu se priča? O čemu? Pa ne piše. Ali dobro, ajde. Roderick Moore je čovjek iz MI6 koji već mjesecima, odnosno godinu dana, već radi na Ukrajini i koordinira ta rada u Ukrajini. A ne BND. Prvi čovjek MI6. Kod nas je dolazio Stuart Pitch, koji je bio prvi čovjek u to vreme obaveštajne zajednice u Bosni i Hercegovini 95. godine kada je bombardovala Bosna. Znači, naravno da se čuli, naravno da su spojeni sudovi, naravno, da postoji mogućnost provokacije. Šta su, o čemu su mogli da se dogovore Putin i Dodik u decembru? U decembru se mogli da prvotno traže bezbedonosne garancije u slučaju da Stuart Pitch, koji je bombardovao već Republiku Srpsku, dođe i napravi neke od ovih provokacija koje su prethodile provokacijama koje su dogodile. A kako Rusija može? Hvala. Ne, ajde, ne budu sviđu. Tada u decembru mogli bi da dođu neki ruski vojnici redovnom linijom Aeroflota. Ako NATO zemlje puste taj avion da preleti. Danas, posle ovih sankcija u avio saobraćaju,
ne mogu ni tako. I pričat ćemo o tom avio saobraćaju, evo, već u sledećoj temi. Mnogo vam hvala na gostovanju.